A onda sam u startu znao kada sam prvo se jako obradovao što ću raditi sa Milanom, očekivao sam da će to biti, da će tu biti nekog pomeranja i da ću biti da ću, jel, da neću morati da se bavim time što me toliko i ne interesuje, ali nisam očekivao dokle će to otići, jel. I naravno, kako sam to naučen, da tokom rada na nekoj ulozi se dosta istražujem o tom periodu, o nekim recenzijama takvih tekstova kroz istoriju, kako kažem, dramaturgije, što je sve rađeno, i uglavnom sam nailazio na to da je Beljajev zapravo predstavljen kao neki ideal nekog morala, kao jedna najčistija duša. I da masa glumaca onda koji su govorili upravo o radu na toj ulozi kažu da im je bilo izazov da igraju tako nešto čisto, možda najčistije u ovom komadu. E onda smo došli u to da ga sada, i onda ako tako gledate, onda je vrlo jasno zašto se zapravo i njih dve zaljube u njega.